Zaslužila je Anđela Đuričić, voditeljka i bivša zadrugarka, danas ima veliki razlog za slavlje. Ova kontroverzna bivša reality učesnica Zadruge 6 i to na potpuno različite načine obeležila i peticu. Naime, u petoj je bila pristojna i fina. Ono što je razlog za slavlje je sljedeće. Brojne čestitke su počele da pristižu, izgleda da su stigli prvi pokloni. Srećan rođendan, volite tvoji Montenegrovci, neka se svi snovi tvojih ideala ostvore i sijeju u zlatnu reku ljubavi koja će večno zapljuskivati obale tvoje mladosti, stoju čestitki i podrške. A onda je podelili paket različitih poklona koji su pristigli na njen posao.